Opa, pa to. Evo sad ćemo da radi, ja stvarno ne znam se ti. Ko Vučić? Ne, nego ti, Vučić je rekao to što je rekao. Mogu ja da ga pozovem? Logično. Pa dobro, mogu ja da kažem nešto. Ba trebali bi da ustanete. Dobro, ovaj vatrme, ti jezik si ga kupio. A? Nekako usko ovdje. Pravo da priđe malo Imaš ti tremu, nije tremu. Malo si ti uplašen. šta neće učiti. Pa valjda će učiti da mene. Nadam se. Kako se ide, ja treba da... Stefan, Gledaj, pa ja kažem ja po kineski vatrome. Samo na ovaj kineski da priča. Ajde, pričati. ajde pričaj šta treba. Pa ne znam ovako, ja imam tremu, brate. Ja ne znam šta da kažem. Ja pravim tekst što sam učio 3 dana, ja sam sve zaboravio. Ja sam malo popivao pivo malo. Sveži se. Joj, majko. I sve su dobro. Oni misle da ja pijem što volim, a? Nije nego vrućina. Brate, imam tremu, ja ne znam. Pogledaj. Gledaj tamo gde treba. Ne znam, brate, zbunio sam se ekstra žlici. Ma ne mogu, ne zaboravim. No daj. Hoćeš ja da ti... Ajde, ljubite brat, ajde polako. Ajde, polako, bre, Stefane. Ajde. Pa ne znam, što da kažem. Ali pričaj ništa, dajte prvi. Ne, kaži šta si treba. Ajde. Da pričam ovaj tekst što mi zapamtio. Da. Treba tekst. Da. Ajde. Ajde. Nemoj. Ne, čaše, nemoj. Ne diraj čaše. Nemoj čaše, da. Ajde, Stefan, ajde. Aj, pođi Ajde, bavi. Ajde. Ne znam, brate, što da kažem. Dobro, uplašio bre. Ćeš da te podsjetim. Da, brate, daj ili ne, što da kažem. Leči me dole. Ma dobro, ja hoću da kleknem, evo. Eto. Da li ti hoćeš da se... Da se ženiš za mene. Trese se jadan čoveče. Trese se. Jedina fjeta se malica. Ja sam mogu se napijeti. Poljubac! Poljubac!
Ej,